Ta bahatost, to ponašanje prema novinarima, prema ljudima sa suprotne strane, govori o njenom, znači govori o njenom ne samo stavu, nego i karakteru koji će zastupati u Skupštini. Pa ne očekujete valjda od nje da će on uspostaviti dijalog koji bi svi voleli da imamo i da čujemo različita mišljenja. Znate, jer kad imate različito mišljenje, to je jedna stvar. Ali kada vaše različito mišljenje odražava vaš karakter, onda je to zaista veliki problem. I ja ne očekujem ništa dobro. Šta onda očekujete oko tih izbora 2. juna, za koje se očekuju preporuke ODIHR-a da budu ispunjene, kaže ona, 3 su, evo, 3 od 25, da. A 25 je najmanje nego što je komentraženo. U tom smislu, šta očekujete do 3. juna da će se desiti? Bojkot više nije reč koja je popularna, ali jeste reč neće izbora biti. Kako? Znate šta? Objasnite nam šta to je. Znate šta, da vam kažem. Prvo, nemojte misliti da opozicija nema jednu malo širu lepezu, naučila se i opozicija kako i upoznala je dobro načine funkcionisanja neoradikala. I nemojte misliti da će opozicija sedeti skrštenih ruku, svakako neće. Sada, za razliku od ranije, imamo malo vetar u leđa što se tiče svetske i evropske javnosti, znači i pritiska koji će se svakako dešavati. Drugo, nemojmo takođe zaboraviti da čuvena gospođa javni tužilac Evrope, koja sada, vidite šta radi u Hrvatskoj, koliko se Plenković pokušava da se brani. Ne bi se začudio da i na naša vrata zakuca, odnosno da budem još iskreniji, Boga mi, i očekujem vrlo brzo. Znači, pritisak će s jedne strane svete Evrope nastajati, a opozicija... Kako mislite jako brzo da zakuca? Pa nismo baš u Evropskoj uniji, a ne treba da idemo. To je tačno. Međutim, vi vidite da ta tolerancija više ne postoji prema predsjedniku, odnosno gospodinu Vučiću. Zašto? Pa on je već, gospodu, uradio sve što je od njega se očekivalo. Znate, šta mislite, potrošeni? Potrošeni, apsolutno, znači Kosovo je potpuno završio, vidite šta je uradio i kako je ubrzao sa Banjskom, vi vidite ko se s kim sastaje, znači vi vidite da Radojičić, znate, tu vedri oblači po Beogradu. Sa Markom Đurićem, to? Tako je, pa ne samo to, nego vi vidite koliko je Banjska ubrzala u stvari oko Kosova, prema tome to je bio samo način da se to ubrza. Ali na koji način Vučić priča o Banjskoj, kad kaže Banjska kao mit i teret, juče se našao sa decom sa Kosova i Metohije i kaže, za koju je rekao za Banjsku, da je proglašavaju mestom zla ne znajući ko je sve pokušavao da nama Srbima nanese zlo. I nije mu to prvi put da tako priča. Jeste, bili su jako prevarili, evo i Evropa ga je prevarila, našta si me prevario, dragi, na bombone, da ne kažem. Molim vas, to je zaista degutantno pričati o tome da je njega neko prevario i da ga je Evropa prevarila, Bože, jer je on čuvao Kosovo. Pa molim vas, kompletno, znači ovo se radi već 30 godina, neoradikali svoju agendu zasnivaju na Kosovu kao i komunisti, odnosno socijalisti. Pa gospodo, mi zaboravljamo, mi imamo amneziju, ko nas je uveo u rat u bivšoj Jugoslaviji? Pa oni. Ko nas je uveo u rat na Kosovu? Pa oni. Ko je izgubio Kosovo? Pa oni. I tako dalje. I onda je stalno neko drugi kriv, znate, kao dete koje plače i koje stalno zove zvačija mog tatu da dođe da me brani. Ali da vas vratim sad na ovo, žao mi što ćemo ovdje da stanemo, jer je važna tema, a vremena je malo. Dakle, kad kažete potrošenje, a sad za koje svrhe je potrošen, možda nije za sve. Da se vratimo na ugao Nemanjine i knjeza Miloša, sudbinu generalštaba, dakle, bez naknade u zakup američkim kompanijama koje, gled čuda, imaju veze sa zetom Donalda Trumpa. Da li vi ovde vidite politički potez ili spoljnopolitički ili biznis potez, a da ne pričamo o kulturno-istorijskom aspektu? Šta je ovo? Pa, najteži je kulturno-istorijski aspekt, jeste, ali ovo je politički jedno od njegovih promašenih političkih
poteza, kao i prošli put kada je reč bilo o kupovini isto, odnosno firmi koje u vezi sa Trumpom ponovo igraju na kartu Trumpa, znači, jer očekuju, međutim, oni zaboravljaju da... Znači, nije dobar potez, što je već igrao na Hillary Clinton. Da, nije dobar potez, kao što, znači, verujte, ako pogledamo malo samo malo ako se vratimo, vi ćete vidjeti da ni jedan jedini potez, to je neznanje, kada je reč o spoljnoj politici, nije urađen kako treba od 90. Ceo svet je otišao na jednu stranu, kada